Jovan, zatvoriš vrata. Dobar dan. Dobar, ćao, Jovana, gde si? Evo. Kako si? Dobro je, vi? Odlično, šta mi to, šta je to? Pa, bila sam na Marakani, dobila sam priznanje, godišnje priznanje i tako. Šta je? Ženski fudbal, Jovana Leposavić, divno. Bilo tam dosta ljudi. Bilo je, baš je bilo Ko vam dosta. dodelio priznanje? Pa, meni je dodelila Nataša Kovačević, a... Si Nataša imala veše udes, tako ono... Jeste. Kosagašica naša. Jeste. A, bilo je dosta ljudi iz kluba koji su isto dodeljivali i tako. Jako mi lepo izgledaš. Hvala. Izgleda dobro. Jeste, dobro je, spremamo se za put mali, idemo u banju i tako. Hvala Bogu, to si... Jeste, pregurala se. Pregurala si junački. Da. Odlično, odlično. Vi kako ste? Dobro, kod nas je slavo radno. Vidim. Kad god si došla kod nas, znaš da je bila gužva. Da. Ti sam im pomagala često. Da. Kad si mogla. Si počela malo treniraš ponovo? Jesam, treniram, s tim da sad malo pauziram pošto idemo u banju pa ću i tamo imati naporne vežbe. Ali vratila sam se fudbalu, sportu. Da, ti si uvijek volila da s fudbal, golman si. Da. Škola? Dobro je. Uraš i to? A mora i to neko. Svaka ti čast. Jako se radujem što im došlo u vašu posjetu, što sam donala ovo priznanje, što si, hvala Bogu, zastavljeno dobro. Mnogi su tamo se pitali kako si, ti odmah kažem, interesuju se stalno. Sad će da svi vidi da si dobro. To je najvažnije. Da. To je neka poruka svima da treba se boriti, što kaže, nemam predaju u životu. Da, pa 90% je za glavu. Da. Reći mi tata da neku planira da preš humanitarnu akciju. Pa da, pravit ću aukciju sportske opreme, samo što se još ne zna tačan datum, ali sve ćete biti obavešteni kad bude došlo. Odlično, mi ćemo doći da učestvujemo i kupit ćemo neki dres. Tu su još i dresu fudbalera, što radi sportista. Pa, bit će dosta, neće biti samo fudbalera, bit će i nekih drugih sportista, ali bit će tu, nadam se. Jesi već skupila neke drese? Pa jesam, javilo se dosta ljudi, donirali, dali su mi dresove za tu aukciju. Samo sad čekamo da se vratim iz banje pa da vidimo šta ćemo i kako ćemo. To će biti jako interesantno i mi će da veterano učestvuju na toj aukciji, sigurno. Pa Jovan, hvala ti si došla. Nema na čemu. Kad se vidite ponovno zdravi, sreći i veseli. Da. Živjeti meni bilo. Otvorno koliko.